Pozdrav! A nije uspelo baš dobro, a? A nema vez, nema vez. To je naš prijatelj. E sad ovako. Ko me bolje poznaje? Mama ili devojka? Suprotno. Mama ili devojka? Nagrada. 50 evra, da motiviš ima. To okej? Okay. Je li to okej? Okay? To malo, je to iskreno. Znate, 50 evra za 15 minuta snimanja, šta ti je? Ono, ljudi rade ceo dan za... Malo, jel da? Malo mi je. Koliko, ajde? Pa... 200. 200 evra? Pa da podelimo posle! Ja ne mogu toliko zaradim od videa. Ajde. Ajde, dogovorit ćemo se. A, ljudi, spremio sam 15 pitanja. Jurako, spremio si pare, još vadiš. Spremio sam. 15 pitanja. Stavit ćemo ovaj pudar za stopala na 100. Dobro. Koga prvi dohvati, odgovara. Ne, ali odgovara kad ja, znači... Jo, ja se plašim. A priđi malo ti tamo još, priđi znači, još. Ne, tamo gde nego oko dohvati. Da, koga dohvati, još puderu priđi, pošto je... Mam, tvoja mama blica. Pošto mama dominira. Da, da li ste spremne? Yes. Čekaj, ajde. Šta misliš ko će pobedi, a? Čekaj, ruke, gde? Šta misliš ko će da pobedi? Pa mama te zna 25 godina. Ne, ja uopšte ne poznajem ovog dečka. Nam izbjegava, više ne ti znaš. Ovaj, spremio sam pitanja, onako osnovna su, bukvalno ono, ako ih ne znate, sramota za obe. A šta žuri ti se negde, nešto si nervozna? Gde ćeš? Ma i trema malo. Ako ti si do WC idi? Ne. Šalim se, znam, želim da kaki. Idemo. Pitanje broj 1. Čekaj, znači da razjasnimo, kad ko prvo uhvati. Da. Znači ja sad, na primjer, pitam ko je boja limun, hvatate, ko je uhvatila, kaže. Dobre. A ova druga ne govori ništa dok ja ne pitam. Je to okej? Okay? Da. Znači pudar za stopala morate dovoditi. Hoćete da držim 50 evra na stolu da vas motiviš? Neka. Okej. Okay. I slobodno, i ako ne znate, pokušajte, jer ko bude bliži, dobije tačan odgovor. Znači, slobodno se hvatajte za pudar odmah. Koliko sam težak? 79 kila. Mogu ja? Kače si na story skoro, 78. Oh. 80. Moj? 80 kg, hoćeš po vagu da imaš. Stvarno? Da, 80. Bože, bila sam ubitana da se 78 kg. Pamti, 1-0. 1-0, pamti ti isto. 10 kg se teži. Ja sam bila ubitana. Aj ovako, pitanje broj 2. Koje godine sam počeo trenirati atletiku? 2011. Bravo, je. Refleks. Ja si znala i ti? Pa naravno da je znala. 1-1. Ja sam mislila će biti teško ovo pitanje. Meni? 1-1. Pa brzo si, brate. Pa znam ja. Pazi, onaj bivša rukometašica ima tako sporu ruku, ne mogu da verujem. A da i ti si vesna. Možda sam trebala levo. Okej, datum rođenja. Jo! Nisi pitao. Ma se stavi opet da stoji, iz početka ću pitati. Moja! Pa ne. Pa uhvatila se. Pa ima bolji refleks. Ajde, kaže, bacila si, pogodila si mi mačku. Slučajno, vidi Miće, brate, na prozor. 26. novembar 1997. U 0 časova i 10 minuta. I 10 minuta posle. Znala sam. 2-1. U podznaku to je 2-1. 2-1, ajde. Čekaj, ma šta za 50 evra neću. A ti ne možem. Ma neću uopšte. 200 je pitanje, 200 je pitanje. A ne možeš tako da držiš ruke. Pripremi da ovo je ovako. Koja ono od usta. Ajde obe držimo preko. Ne. Ispravite. Ajde. 2-1. Da. Moje omiljeno jelo. E pa, aaaaaa! Sam te izgrabala. Pohovane tikvice. Koliko je to? 3-1, a? Jo, ja sam vam mnogo ozbiljno shvatila. Au, 3-1, majku. Pa nije, majko. Nije, znam i ja, vidiš. Nego prosto je, izgrabala sam je. A to čim se krene pitanje, to treba da se uzme, vidi koja je to brzina. Ali ja sam kao jezik pitanje kamelon. Do kraja. Meni mi je brži jezik. Čim čuješ? Da. 3-1. 3-1. Aj sad ćemo onda pustiti. Polako ste. Ne. Koji broj patika nosim? Jo, izvinite. Ništa. 44. Mogu ja. 45. Pa ne može, kako sad ti porasta noga? Pa ti iz puberteta ne znaš šta. Pa neću. To je znači 4-1 za mene. Pa zar ti nije, zar nemaš i 44 patike? To zavisi od kalupa, ko je proizvođač. Pa ne, Nike. 45. 45. 45, 29 cm stopa. A Puma? Ne nosi Puma. Uuu, brate. Joj, pomešala sam te s Ćaletom. Ćale koji nosi 43. A da. A ona izgledala prose kući. Znači, rezultat je 4-1. Ne, evo, pobedi. Ma ne, pa ti si pobedni. Ma nije, brate, nije još. Neći. Omiljeno piće.
Znam voda. Ja. Voda. Voda. Pa jes. Ne, ti? Voda. Kisela voda. Bukvalno ne. Daj da pokušam. A daj, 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 naranđa, ništa. A, da, onda je ovaj džus. Da, sok od naranđe. Tebi taj omiljeni. Ali, da, ali ako ona rekla nešto, možda ti ponoviš isto, to nema logike sad. Pa dobro. Ali ona pisao sa što je sad mama dobila pa to, da, tu si četvrta. Zna, brate. I meni, pa ja nisam znao da je tebe. A mislim, gotivim ja vodu, ali kao da mi... Pa voda ti je na prvo mesto. Da, dobro, zato što najviše popijem, ne, no, najviše litara, ali pa, kao... Pa, po meni je omiljeno sad... piće ti ipak voda. I po meni, mislim. Ne, ne, ne. A ja sam napisao pomaranđu, moram da pisao pomaranđu. 4-2. Ja se plašim da ne izgrebam tvoju mamu. Sad će Keva ovo znati. A, ne, možda i neće. Meni se zna i koje godine sam završio arhitektonsku? Pa uhvatite pa razmišljaj, ta ste ludi, brate, ja ne mogu da verujem. Pa, 2000... Joj, da li 12. ili 13. čekaj, 12. Ne, bolje. Ne, čekaj, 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 ne, ne, stani, čekaj. Čekaj, tu sam bombona da se smiri. Daj, daj, no. Mogu ja. Čekaj da je dola, probaj da pokušaj. Pokušaj, ja ne mogu da verujem što si lupila. Ti kad si počeo da treniraš, si bio na srednjoj školi. Kad sam počeo, ja sam osmi razred, brate, ovdje i... Pa onda 2017. Mogu ja da kažem? 2014. Ne. 15. 17. 15. 2016. 16. Što se s vama dešava? Ne znam, pa ne znam ni koja godina sad. Ne znam. Da. Korona nas. Koliko ostaje? 4-2? 4-2. Ne, ovo je baš bilo... Pušta. Malo se približite, nešto ste mi se razvojili, ti si se odalio. Evo, ovo će znati mama. Može. Ajde, šta? Budi brzo, Keva, da uhvatiš ovo. Ne mogu. A ovo uhvati brzo, pripremi ruku, ozbilj, ozbilj. Dobro, neću. A znam da je nešto bez veze, sigurno ne znam. Koji mi je omiljeni strani klub? Ovo mora da, ovo mora da znate. Futbalski. Barsa. Normalno, brate. Bože, sada čovjek. Ajde, 4-3, ustići ćemo. Dobro, bomba. Dodaj meni jedan. Ovo je sad ko bude bliži, jer teško da ćete znati. Svarno. Aj samo da... Ma slobodno, slobodno. Unboxing, završi bombona. Ovo idete na licitaciju. Koliko mi... ima pregleda najbolji video ikada? Na bilo kojoj platformi. Milijon. 2 miliona i 230. Znači sve se računa. I kako misliš sve? Jedan zajedno ili ne. Nego sve društvene mreže se? Sve društvene mreže se računa i koliko mi video ima najviše prema? 2,7 miliona. Ti? 2,9. 5,2. 5 miliona. Na Instagramu ne vidim. Koji? Pa znači ja sam bliži. Da, vi ste bliži. Ono što mi je pinovan, brate. Sa bebom 5 miliona ima. Jo, jeste. Nisam, ja sam mislila da ima 3, maks. Jeste, jeste, sa bebom ima, ali... Ju, 5 miliona pregleda. 5,2. Nisam znala. Apsolutno. 4-4? Da. Au. Tvoja mama malo ispada iz kadra. Vidi ovde rupa, dođi. Tamo. Ma, vidi kolika sam. E, sad ovo. Bolje da mi ne vide se. Koliko sam visok? Eto. 1,92. 1 zarez nešto, šta? 1,91 zarez. 1,92 si. 1,92, toliko si, znam to i ja. Okay, nego neću da grebem. 5,4. 5,4? 5,4 za tebe. 5,4 za tebe. Da. Koliko puta sam pao na avgust? 2. Znam, nisam se tad ni rodila. Znam ja. Drugo i četvrto. Samo sam pao na avgust, sam položio. Da, znači, 5,5. Au, da. Još dva pitanja. Ne, ima ih 15, ali okay, ima još 4 izlazim. Pitanja zato što na jedno niste znali. Ima 2 pitanja. Koliko pratilac imam na TikToku? 141,3. Eto. Ja lupila, znači pojma nije. 6,5 za mene. 6,5. Boga mi? A? Čekaj, ovdje bude na sredinu. Čekaj, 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 čekaj. Mićo, a ti jel znaš nešto? Ne znam, znaš sigurno. A ti hoće da bude neizvesti. Prepremi ruku. A ne, a možda... Kako mi se zove prva pesma? Aaaa, znam, bože! Pa
je atletika. Da. Oh. Zašto, a možda navijam za mamu, ne znam zašto imam sada, kao baš navijam za mamu. A mama spora. Jovane. Dobro, pustit ću je onda. Ne, ne, nemoj. Zato što sam otam pare i opet u vašu kuću. Pa da. Stvarno me zanima. Koji je rezultat? 6-6. 6-6. Koji mi je omiljeni pevač narodne muzike? Srpski? Da. Pa Šaban Šaović. Ja ću to da kažem. Jeste. Ovo 7-6, brat. Vodi me tvoja majka. Gde te vodiš? Kamani. 7-6, posljednje pitanje. Ako bude 7-7, bit će... Nagradno pitanje. Nagradno. Sad budi brzo uhvati, značiš sigurno. Co mi. Joj, pripremi se, hoću da bude nerešeno. Ajde, čekaj. U kojoj državi sam imao posljednju trku? U Poljskoj. Pa što si brzo? U Poljskoj. 7-7. Da lomim nokte. Dobro, ništa onda, aj završavamo 7-7, niko da ne uzima pare. To meni... Ne, nego po 50 evra onda. 50 meni, 50 mami. Onda mi je bolje da dam jednu. Onda nije 200. Ne, 200 ili 50? Pa da. Pa smo rekli da delimo po pola, po 100. Da, ne po 50. Može po 100. Ovo koje odlučujuće pitanje da vas pitao sad? Ma ne moraš. Ne, mora neko da pobedi. Ja se upisno lako. Hvala. A ispričajte se malo. Pričajte vi dok se ja setim pitanje. Ajde. Dobro, ovo pitanje znate obe. Dobro. Ali? Približi. Može? Ajde. Kako? Znači, požurite ovaj odlučujući. Kako mi se zove trener? Pa... Marina. Hvala. Čestite. Ja sam očekivala neko... Čestite. Hvala. A stvarno mogla sam brže, ali pa mi neću da... Aj sad ovo. Hoćeš ovako. Da tebi dam 50 evra... A mami 150. Imaš sad opciju ovako. I onda ideš u meljačicu. Aj sad ovo. Imaš opciju da sad tebi dam 50 evra... Dobre. Staviš u čep ništa, klasika. Pozdraviš se stavljeno. Ili... Pogledaš me u oči. Ili... Da njoj dam 200. A ne, onda će ona tebi od toga da bude 100. Da njoj dam 200. Ne, nije to pitanje. Nije to pitanje. Čekaj. Daj mami 200. Da li ćemo? Čekaj, šta kaže kaktus? Rekao je. A editor iseci ono kad je Jovan rekao. Koji editor kad sam sebi editor? Ja ovako, sam editor. Hoćeš ovako, da dam tebi 50 evra. Dobro. Ili... Ko skupi najviše lajkova u komentaru, da njemu dam 100. Pa ja sigurno neću skupiti lajkove. To je drugo. A? To je drugo. Znači, ljudi... Svi će lajkovati moj komentar. Onda ti dam 100. Da, može, i ti učestvuješ. Može. Koji komentar bude imao najviše lajkova, šaljem mu 100 evra na PayPal. Ja to pošteno. Može. Ali ti ne uzimaš sad ovo. Dobro. Top. Ništa, ljudi, hvala na gledanju. Sad sam tek otkrio da me mama uopšte ne poznaje. Nije, poznajete, nego ima mama slabije refleks. Što će mi kažeš da mi je mama baba? Ne. Nije to, nego kako sam je prvi da, i ja sam vas jedna. I onda sam se bila oprazna, nisam žela da je uvodem. Ajde, pitaj nešto, pitaj neko pitanje, diš kako ću da uhvatim pre nje. Ja da pitaš. Ti mene piti, bilo što. Moja devojčka prezime. Razumiješ? Znači, to mora da ideš agresivno, kao kameleon kad isplazi jezik da uhvati pa da, ali ti ne saslušaš pitanje do kraja. Da. Nije, saslušao sam. Ti govi u slagalici, razumeš, ono, postavlja im pitanje, ono, pola pitanja, kao tap. I nemam pojma, dalje. Da. A ne... A bitno je da se prvi javio. Znači... Ništa, uglavnom, ljudi, nikom ništa, komentar s najviše lajkova dobije 100 evra. Subscribe, bacite. Like, itd. Ovo je moja mama. I ličimo, je, pišite da ličimo. Ne, bre, ti uopšte nije moj sin. Ja sam inače usvojen tu priču, ne znam, to je čuvam našla neki sam ga kod od sljedećih klipova. Tako da poželim čao kaktuse. Ne, nisam glupa. Kripio mali. Čekaj. Stani bre, zbunješ mi kaktus. Ajde, ajde. Čutite. Ćao! To je to. Ćemo ono da sečemo, to je to, kraj videa. Isekla sam, kraj videa. Nemoj seći, baš ostavi ovako. Dobro, ćao! Veštački kez.